Dobar dan, poštovani gledalci. Lice nacije u 12, radio televizije Pančevo, izborni je dan, 15 stepeni, ukoliko ste se vratili sa biračkih mesta, predlažem vam da narednih sat vremena, ali zašto samo sat vremena, ovaj dan provedete uz radio televiziju Pančevo, a u narednih sat vremena u emisiji Lice nacije ugostiću u vaše i u moje ime Ljubišu Pavkovića, dugogodišnjeg umetničkog rukovodioca Narodnog orkestra radio televizije Srbije i umetnika na harmonici. Ljubiša, dobrodošao kod mene u program. Bolje te našao i veliki pozdrav svim gledalcima vaše televizije. Dogovorili smo se, bit ćemo na ti, jer smo jednim delom dobro, iz sličnog ili istog esnafa. Poznajemo se. Tako je. Momo Kapor je davne godine rekao da na pitanje novinara šta misli o nekim pitanjima, rekao je kako novinarstvo nije profesija, već je stil života. Izvlačim jednu analogiju da bi nešto slično moglo da se kaže i za posao ili umetnost ili bavljenje muzikom. Da je to, ako ne stil života, onda onaj ko se predao muzici, da je to jedan dobar komad čoveka. Je li ima istine? Apsolutno. Apsolutno. Recimo, muzika je čudo. I onaj koji danas je svoj jata, danas se često priča da neko brani, kaže vi branite narodnu muziku. Ja nemam od čega da je branim. Moje opredeljenje je takvo i to je kao posledica neka odbrana. Znači, borimo se protiv... Muzika je jedno strašno zadovoljstvo, jedna strašna inspiracija, jedna strašna ljubav. Ako se predamo njoj ili ako imamo sreću da nas neko, eto tako da kažem, usmeri u tom pravcu. Tako da potpuno mislim da je to to što ste rekli, da se odnosi i na moju profesiju, da uslovno kažem profesiju. Tako je. Predivna stvar je naravno kad je profesija ujedno i ljubav i kada ta energija koju ste vi, po znacima navoda, trošili na nastupima, zapravo ona nije trošiva, ona je interaktivna, sinergična. Tako je. Koliko trošite, toliko još više primate. Apsolutno. Možemo li povući neku paralelu? Vaš šef je, vi se sećate, i Carevca, tako? Pa, više iz priče. Ipak sam bio mlad, ali imam utisak da sam ga poznavao. Poznavao sam ga kroz gudalo, kroz njegovo gudalo. Bukvalno ću reći ono što mislim. Slušajući njegove snimke, mogao sam čak doći i do saznanja kakav je to bio čovek, bez obzira što su mi starije kolege i moji šefovi, Miodrag Jašarević i Boki Milošević jedno vreme, i još ko zna ko, govorili o njemu kao jednoj ličnosti, jednom čoveku koji je stvorio, koji je oformio, stvorio, uputio i stvorio jednu plejadu sjajnih vokalnih pevača, možda i do danas neprevaziđenu. Tako da ga ja više znam kroz gudalo, tako sam teo da kažem, baš lično ga nisam upoznao. Ali od Jašarevića, vašeg šefa neposrednog, je li tako? Da. Iz njegovih priča, pa kasnije, kroz ceo vaš opus, imali ste prilike da mnogo puta spoznate ono što je Carevac utemeljio u to vreme. Tačno sam, ako mi verujete... Pređo smo na vi opet, ali nema veze. Dobro. Naši smo, nema. Biće tu još... Naravno. Još će toga biti. Tačno sam... Sve ove godine dolazio do nekih saznanja, menjao, usavršavao, čitao neke knjige od nekih ljudi, ajde sad ne moramo da imenujemo
koji su bili urednici ili šefovi na drugom programu. Tada je bio na prvom programu, je bio Carevac, a na drugom Žarko Milanović. I onda sam pravio tu neku razliku da vidim šta je to. Sve to bilo ovaj, radilo se temeljno, radilo se sporo, radilo se, bilo je korepetitora, ono što nama danas fali u mnogim stvarima, i lektora, i korepetitora, i koga sve. Da, ključni ljudi u to vreme, a valjalo bi ih i danas vratiti. Kako ne? Baš zbog ovih mladih generacija. Kako ne? I došlo do saznanja da je Carevac bio klasik u narodnoj muzici. A to je najteže. Znači, on je ono što izgleda široj populaciji ili ljudima koji se na neki način bave muzikom, možda će njima nešto drugo više da prija. Mi smo narod koji volimo da kitimo stvari. Počeo od ograde do svega i svačega. Upravo je suština u tome da toga nema previše, a to je pitanje i estetike, a pre estetike to je pitanje prvo i nekog muzičkog osvitanja i znanja i poznavanja materije. E, to je Carevac imao. I on je bio klasik, to je najteže. Da kažem da ovo bilo lako, ali eto, on se po tome izdvajao i po tome što je stvorio nešto oko koga se posle, kao u muzici, komponujete nešto, neku temu stvorite i onda se idemo, okrećemo se, razvijamo već u zavisnosti šta ko zna. Eto, to je neko moje mišljenje uz pomoć ljudi koji su živeli s njim i koji su mi pričali o anegdotama. Kako u ono vreme, sad iz ovog vremena može neko da bude, da ne shvati to. Kao onda, kaže, gong udara, onaj čuveni gong, da ti, ta ti, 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 ti. Kao Internacionala, nešto slično. A on sedi u Lipi preko puta sa orkestrom. U magičnom trouglu. Da bome, u Bermudskom trouglu. Sada, ako neko napravi bukvalni prevod, ispašće da oni piju tamo. On jednostavno sedi, pijucka špricer, priča o nečemu. Gong radi svoj posao kad on dođe. To je bilo vreme kad su se autoriteti koji su se nametnuli snagom, eto tako, ličnosti ili kako god hoćete. Pa i znanje pre svega, ljubav. Jednostavno njemu nikad niko nije mogao da kaže ništa. To je bilo tako vreme i on je bio autorih, neprikosnoveni autoritet. Eto, to je otprilike... Kako je tvoje viđenje sad? Ceo život si proveo sa harmonikom, a onda ćemo da se vratimo malo i na Krnjevca koji je u mnogome kumovao tvom životnom pozivu i ljubavi. Kako je tvoje mišljenje o današnjoj poziciji harmonike u našoj muzici? Ja sam, izvini, samo još jednu fusnotu. Spremajući se za intervju sa tobom, harmonika je vrlo čudovišan instrument. S jedne strane ima melodiju, s druge strane ima harmonije. Taj meh koji stvara čuda, a onda ćemo i onoj nagradi u Moskvi o kojoj imaš posebnu elaboraciju. Kakva je pozicija danas harmonike kao instrumenta u našoj muzici? Pa sa ovim nekim kombinacijama kojima se poreklo, ne znam. Ja ne mogu sad da kažem da je sve u ono vreme bilo bolje. Neko će kaže, ovaj sad priča kako je njegovo vreme bilo divno, a mi ništa ne znamo. Uvijek se nostalgijom ono kao... Ali, ako pričamo o ozbiljnoj muzici, pre svega, treba znati da je harmonika veoma moćan instrument. Pod brojem jedan.
ne možemo je odmah svrstavati, možemo da kažemo to je nacionalni srpski instrument u redu. Zašto? Zato što svaka druga ili treća kuća ima. Zamislite vi da mi imamo odsek harmonike na akademiji, a mi smo jedini grad, Beograd, koji to nema. Kragujevac ima, Niš ima. Kragujevac, Niš nešto, Kragujevac ima pravu. Beograd nema, ja sam bio i sa Bugarima, i Mađarima, i sa Rusima, i sa, ne mogu sjetim s kim, Ukrajincima, oni svi imaju, oni imaju sve instrumente zastupljene na akademiji, i gudačke, i duvačke, i udaraljke. Harmonika, ja sam gledao jedan sjajan koncert, kasnije ću vam pričati, u Moskvi. Vraćam se. Harmonika je veoma moćan instrument. Zašto? Evo zašto. Ima desnu ruku, kako mi to kažemo, ti si rekao. Ima levu ruku. Ima meh. Ima registre koji su veoma bitni. Vi možete kroz promenu registra da upoznate čoveka vrlo lako. Vrlo lako karakterno da ga raslojite i svrstate. Apsolutno. On prolazi kroz skener. Ja volim to da se šalim sa ovom decom nekad kad im pričam. Znači, ona usled tih ogromnih mogućnosti može da bude i u službi zloupotrebe. Znači, ako se ne rukuje sa takvim aparatom, možemo da napravimo, ja sam se našali u jednoj emisiji gdje jedna mlada devojka nije razumela, pa me pitala 2-3 puta da smo se zasmijeli. Rekao, harmonika je rekao i opštinski instrument. I ona je, kako kaže to mislite? Pritisnete registar jedan, taj registar sadrži sve registre. Sve, znači, svi su tu kroz taj jedan koji dreči i koji ja možda sam ga u životu par puta i pipto slučajno, ajde možda nekad i namerno, ajde da ne kažem. Hoću da kažem, umeo sam orkestru, dok sam radio, da kažem, samo da znate, rekao, ja ovde sviram, ovde vas slušam. Jer leva ruka je i osnovni bas, kontrabas, durski akord, šta ja znam, imamo ritam sekciju, gitara, možda nije najsrećnija naša ritam sekcija kao Rumuni. Oni imaju cimbalo, dva basa i to je lakša varijanta. Ovde tri čoveka i sva trojica mora da misle isto. Što nije baš jednostavno. I dok se to ne uigra i tako dalje, nekada je to bilo, ali nije to uopšte jednostavno. Znači, ovde gitara i ono usput, raznorazni prolazi, vođice, levo, desno, to recimo neka bude čelo. Eto, čelo, ne moramo violu. Ja vas imam, rekao, u levoj ruci. Bio sam mlad, pa sam se malo pohvalio da oni vide s kim imaju posla. Možda im to sad ne bi baš tako pričao, ali dobro, nije tu ništa, ne vidim zlo u tome. Znači, moć, instrument može od najveće radosti. Ljudi počinju ovako, to je za... Dobro, ona jest. Ona sama je dovoljna. Ne treba je ni violina, ni ovaj, niko je ne treba. Sama po prirodi stvari. Ona može da učestvuje na svim veseljima. Ona može da stalno nekog veseli, stalno nekom da svira nešto, ali ona ume i tekako da zaplače. A za to je potreban neki višak koji se dobije od nekud. Od nekud neki talenat i to je malo više instanca i tako dalje. Ja sam to ne samo video, trudio sam se, mnogo sam slušao muziku, što je veoma značajno. Ne možete svirati francuski valcer ako ga ne slušate. Naravno. I uspeo sam da, eto tako, i da je primjerim, kao onaj što primjeri onaj avion, što ima, ako ima 500 putnik, on ga primjeri pa ga spusti dole. Tako i pored turbulencije, pored svega, on ga... Tako to sve može, ali mora biti jako sinhrona leva i desna ruka.
Kad se to postigne uz neki Božji dar ili neki prirodni, baš ono, izrazit talenat, dolazimo do toga. Danas se harmonika svira, evo ovako, i tu ću završiti, možda sam malo opširnije. Ne, samo izvoli ovo vreme. I danas se harmonika svira, ja bih rekao, na pola. Uh-huh. I to tvrdim. Oni, danas ovi momci mladi, nema više koncertnog delovanja, nema, ili ga ima, nije hala koncertno delovanje. Ja sam imao sreću da živim u neko drugo vreme i gde smo svirali i šta smo svirali i sa kakvim ljudima i koji repertoar. Znači, danas oni povedu orkestar i šta će sad onda se zanima sa levom rukom? Teška mu leva ruka. Uh-huh. Teško mu da vraća. Pritisne dugme od basa. To je, mislim, to je smejurija, ali to je tako. Pritisne u toj gužvi, ko će to znati? Pritisne dugme i ovo lepo ide, ali pre toga on ode kod majstora. Da mu srihta malo. I kaže, majstore, ja sam umro od smeha, to je bilo pre par godina. Pa kaže, ovi sviraju bez fasena, ima nekoliko fasena. Ne znam da li znaš, to su, šta znam, četiri, šta znam, u desnoj ruci, ovamo koliko. To je recimo po 800 grama jedna ovako fina daska sa tonovima. Dobro. I kad se to izvadi, on ima skoro kilogram manje u levoj ruci. I čovjek svira 5 dana svadbu. E, to je ta zloupotreba jednog divnog instrumenta. I niko ne primeti. Pa niko da primeti kad ovi svi sviraju iza. Bas gitare, ovi imaju klavijature, ono. Sad idem na tu najgoru varijantu, izvinjavam se i gledalcima i vama. Ništa, ali, dobro, pričamo, to su estavske stvari. Ali je to tako. Onda sam se ja jednom našalio i odem kod mog majstora i uozbiljim se i da budem iskren, ujedem se za jezik. Zdravo, reko Graco. Dobar dan. Ja sam kod njega 30 godina, on meni to sve radi. Znaš šta sam došao? Ja sam došao, reko, da ova harmonika već je malo poteže, reko. Ne moram ja baš to sve da vučem, a hoću da umrem od smeha. On gleda u mene i fiksira me ovako. Daj da izvadimo taj fasen, rekao jedan, da vidim kako izgleda. Pobogo, ljubav, pa nemoj, kaže. Pa ti se šališ, bre, ajde. Ti. Ma ja ti kažem ozbiljno, jedva sam se uzdržao, to je trajalo sam ja njega tako pripremao. Pa da vidim da mi malo to olakša. Nikako on je šokiran bio da ja to tražim od njega. Jer to svi ovi traže koji idu po šatorima, po vašarima tamo, levo sad dolazim ja, koji sam se bavio nekom drugom... I tražiš drugim, šatorsku varijantu. Da, nekim drugim životom i nekom muzikom. I na kraju ja njega da govorim. Ajde, molim te, rekao, izvati da vidim na šta to liči. Uh-huh. Jel ozbiljno, misliš, rekao, najozbiljniji. E, sad sam ozbiljan. I on skine, to je očas posla, uh-huh, ošrafi ono, izvadi... I ja počnem da sviram, ja tu ne bi sastavio 3 minuta. Uh-huh. Tu od muzike nema ni M. Znači, leva strana, harmonije... Ne postoji. Ne, ništa. Ima neki sitan, javlja se neki providan, neki registar u levoj ruci, koji je, znači, moćnja. I ti ne znaš što da radi s tim uopšte. Rekao, vraćaj pod hito, idem kući. I uspelo mi je to, taj dan sam se šalio s njim. Eto, to je harmonika danas, a danas se ona, Boga mi, moram reći ovako kratko i jasno, zloupotrebljava. Ukrcava se u nju svašta. Prvo se ne poštuje osnovna stavka u muzici, pa onda kada je i harmonika, nije harmonika iznimak. Uh-huh. Osnovna stavka je u muzici stil. A ako ti stilski ne sviraš,
Pa ti možeš da si genij. Ako ti počneš ovo, a ja prepoznam da si ti iz drugih krajeva, to mora da bude broj jedan. Kad bi postojao odsek neki, nažalost, nema mnogo talenata. Mnogo sam ih imao. Završili su i u Moskvi, i u Kijevu, i u Trosingenu, i u Bratislavi, gde nisu sve, jer ovde nije bilo. Mnogo njih je to učilo i razumelo i onda tamo dogradilo. I zašto mi to nikako da uradimo? A kad sam mali bio, molio sam se da ima odsek, ne mora da se zove narodna muzika, nek se zove etno neki, nije važno kako će da se zove, ali da smo mi to imali, pa da je trajalo 2 godine ubrzano, nije važno, ne mora 6 godina, ne bismo imali ovakav cirkus danas. Jel ovo se svojata, ovo nema veze s narodnom muzikom, ništa. Ništa. I onda ono najcrnije kad kažu narodnjaci, to je tako ispod kriterijuma, onda mi odsviramo nešto. Da, postoji tu pežorativ jedan kad se kaže ja narodnjaci, ono kao, oni su... Dobro, mi možemo među nama tamo, džezeri, mi imamo, dok sam radio tamo, mi imamo vreme, ili oni sviraju prvi, mi za njima u studiju 6 u radiju, pa zabavljaci, narodnjaci, mi, kod nas to prođe, ali ovako uopšteno, to je tako jedno skrnavljanje. A pogotovo danas, pa ja nisam čuo procenat nekih, ne kažem, ima lepi pesama, naletim na neko nešto. Čerka mi je profesor klavira, sin završio džez akademiju u Gracu, potpuno povukli na mene, kaže, tata, ovo nije loše, ako nešto pipnem ja u sobi, dok sviram, ja volim da sedem malo, se šalim, sviram šta mi padne na pamet. Nije mi samo opus, Moravac sam prvo naučio. Što je negdje i prirodno. I odrastao na Moravcu, ali to mi nije muzički opus. Znači, svirao sam i ovo, i ovo, i ovo. I kad nekad negde malo mrdnem, e, to ti ne valja. Izoštren je kriterijum. Ljubo, moram te pitan sad jednu drugu stvar. Ti počinješ da vodiš Narodni orkestar RTS-a sa 34 godine. Tako je. I to je bilo čudno malo, jer prvi put je harmonika šef orkestra, ali tako? Jest. Nije mi pala na pamet uopšte. Posle Bokije. Boki je pre tebe bio šef orkestra. Ne, Boki je bio iz... Aha. Pardon, o Bože. Bok je bio pre mene, izvini, oprosti. Imali smo 76. godine bila tragedija koju je doživeo i Jašarević, Silvana i njena sestra. I, aj sad da ne pričamo, imao sam nesreću da i ja budem upravo tu, u tom auto, kad smo išli na onu stranu. I Boki, i ja, i njih dve. Jašarević i Mirjana. U povratku se dogodilo to što se dogodilo. Mi osada smo da gledamo utakmicu. Neki sudija nas iznervirao. Igrala je valjda Španija i u ono vreme Jugoslavija. Baš je navio. Iznervira smo se i kad smo natrčali tamo, imali smo šta. E, posle toga, da ne pričamo dalje. Za naše mlađe gledalce, stradali su u stravičnoj saobraćajnoj nesreći. Strašna nesreća, to je 10. oktobar 76. godine. Neverovatno, tako da... Vratili smo se, videli sve to, bežali, pali dole, nismo imali snage ni da stojimo. Nismo mogli da verujemo šta je uopšte potpuno šok stanje. I posle toga se tražio se violinista, ličnost, ne može samo biti violinista, mora biti nego ko poznaje malo šire, tako i orkestracija, ono, ko bi to mogao da nastavi dalje. Onda su ponudili su poštovanom
kolegi Žarku Milanoviću. Njih nema sve, da ne ponavljam sve. On je imao samo jedan uslov, da svira njegov orkestar, a da mi više ne budemo tu. što je bilo premnogo. Posle toga su probali su, čini mi se, sa Brankom Belobrkom, samo zbog te tradicije, zbog tog udačkog zvuka. Koji je ujedno bio korepetitor, je li tako? Jeste, kasnije. On je u vreme Radeta, Bata Radeta, mi smo ga zvali Mišarević, iz Miloša smo ga zvali tako. On je bio korepetitor i kad neko hoće da snimi dve pesme, uh-huh. Ja, koliko se sećam, on je dolazio jedno dva meseca. Dobro, život je bio u tom tempu, ali to se radilo studiozno. Dikcija. Pa to se išlo od reči do reči. To, pa se pojavi, pa otpeva, pa je to probni snimak. Pa aj tek da dođemo da odsnimimo. E, to su bili kriterijumi u Radio Beogradu. I oni nisu bili u godini dana, to je dugo trajalo. Kako ne? Dotaći ćemo i Tomu i Cuneta. Kako ne? Svi su oni i te kako želeli da ostave trajne snimke u Radio Beogradu, u fonoteci Radio Beograda. Da li su u tom trenutku mogli ili ne, o tome ćemo malo kasnije. Idemo da pogledamo tvoj TV portret. Ljubiša Pavković, rođen 14. juna 1947. godine u Beogradu, počeo da svira od svoje pete godine. Velika ljubav prema harmonici i neverovatan dar odmah su počeli da se ispoljavaju. Od ranog detinjstva prepušta se muzici i muzičkom stvaralaštvu, neprestano svirajući, tragajući, možda i nesvesno za svojim stilom. Svoj muzički život započinje u muzičkoj školi Vatroslav Lisinski, pohađa srednju muzičku školu Stevan Mokranjac, da bi se kao 18-godišnji obreo u kulturno-umetničkom društvu Vukica Mitrović, koji je bio rasadnik mladih talenata. Tu postiže svoje prve uspehe, među kojima je učešćem na Međunarodnom festivalu u Dižonu 1966. godine, gde u konkurenciji učesnika iz 25 zemalja osvaja prvo mesto. Godine 1970. postaje član Narodnog orkestra Radiotelevizije Beograd, a od 1981. i njegov umetnički rukovodilac. Pod njegovim budnim okom, orkestar dobija poseban, autentičan ton i interpretativnu efikasnost i izrasta u naš najreprezentativniji orkestar narodne muzike. Tokom svoje duge i plodonosne karijere učestvuje na mnogobrojnim koncertima i festivalima u zemlji i inostranstvu, među kojima su i Međunarodni festival podunavskih zemalja, festival u Amsterdamu gde nastupa kao predstavnik Radio Beograda. Nosilac je Estradne nagrade Srbije, statusa istaknutog umetnika, godišnje nagrade Radio Beograda 1991. godine, kao i mnogih drugih nagrada na festivalima i kulturnim manifestacijama. Najveće priznanje dodeljeno Ljubiši Pavkoviću kao kruna dugogodišnje karijere jeste srebrni disk za izvedenu muziku sa Balkana na Međunarodnom festivalu Bajana u Moskvi 1999. godine, kojom je uručio Friedrich Lips, šef katedre Moskovske muzičke akademije, jedan od najvećih muzičkih autoriteta za harmoniku u svetu. U 2007. dobitnik je prestižne nagrade Kulturno-prosvetne zajednice grada Beograda Zlatni Beočug. Za svoj dugogodišnji rad i ostvarenje u muzici nagrađen je priznanjem Maestro Internacional za 2008. godinu, koje dodeljuje Međunarodni muzički centar iz Beograda pod pokroviteljstvom Ministarstva za kulturu Republike Srbije i Skupštine grada Beograda. Savez estradno-muzičkih umetnika Srbije dodelio mu je 2017. godine nagradu za životno delo, a 2019. godine priznanje Nacionalni muzički umetnik Srbije. Snimio je veliki broj diskografskih izdanja, longplay ploča, CD-ova i DVD-ova, svirajući ne samo muziku Balkana, nego i kompozicije poznatih svetskih autora, sarađujući tako sa našim eminentnim i poznatim muzičarima svih žanrova. Ceo svoj umetnički život posvetio izučavanju balkanskog folklora, otkrivajući njegove tajne, negujući autentične muzičke vrednosti i lepotu. Svojim vanrednim darom, muzikalnošću, prefinjenim senzibilitetom muziciranja i vrhunskim interpretacijama, postoje neprikosnoveni autoritet, dajući tako umetnički pečat nacionalnom stvaralaštvu, baveći se njime predano, dosledno i časno.
Dobar dan, poštovani gledalci. Ukoliko ste se ovog trenutka uključili u program Radio Televizije Pančevo i emisije Lice nacije u 12, danas razgovaram sa maestrom Ljubišom Pavkovićem, dugogodišnjim umetničkim rukovodiocem Narodnog orkestra Radio Televizije Srbije. Ljubo, pomenuli smo ovde u ovom tvom TV portretu koji je ovako impresivno zvuči, nemamo razloga da laskamo naravno jedni drugima, ali šta si sve uradio u životu iz domena muzičke umetnosti i negde si uvek, tvoja tendencija je bila za očuvanje tradicije, za očuvanje onoga što se zove muzička baština našeg roda, s jedne strane, ali meni jedan detalj ostao posebno upečatljiv jer sam gledao dodelu te nagrade u Moskvi. Profesor Lips je imao jedno pitanje za tebe. Kako jedan ton ili kako proizvodiš kroz meh neke stvari. I tu je bio, čini mi se, i Bojan, podsjeti me kako se... Jovanović. To mi je... Par puta sam išao preko bare, putovao, ali mi je muzički sam rusofil, totalno. Nekada, kad sam bio mlađi sa jednom drugom garniturom starijih kolega, kojih više, nažalost, nema, dobar deo njih je otišao i to rano iz orkestra, posle došli o mladenci. Sjećam se, završi se snimanje i mi odemo preko puta malo do kafane, šta sad, snimanje naporno i mladost, malo laka boemija. Neminovna. Pa ne može. Jednostavno strune da popucaju i lepota, ali ja sam imao kod kuće... To ide ruku pod ruku uvek u tom poslu. Kako ne. I ja sam inkognito, ja sam zamolio jednog, to je, sad već mogu da kažem, sad me ne bi uhapsili. Molio sam ga da mi pripremi ruske ploče. Pun gepek je bio ruskih horova i sibirskih i ovih i onih. Ja sam to strašno slušao i njihove horove i raznorazne harmonikaše. I to se sve nalazilo kod mene u kući kao nedelju dana. Ostalo jedno 15 dana, ja sam produžio rok. To je puno bilo, puna soba bilo toga, strogo zabranjeno. Ja sam to vratio, niko nije znao. I onda sam zabeležio. Bilo je i ovih kaseta i presnimljeno, nasnimljeno, ono vreme ploča. Ja napišem samo to je to. To je to. I kad dođem kasno kući, deca su bila mala, sin i čerka, na sprat krevet, i ja uzmem harmoniku. I sad ne može ruska muzika da se svira stalno, tiho, to mora dinamika, mora ova. Mora da grmi, da grmi. Da, da, u kući, porodična kuća, u kući pokojni moji roditelji, otac i majka, najstariji brat, srednji brat i ja kao najmlađi. Svi i dan danas mi koji smo preostali, tri brata, hvala Bogu, živimo u toj kući na Banovom brdu. I sad ja sviram 11 sati i ja, kaže, ovo je opet popio nešto. To je prvi komentar bio. A deca kaže, mama, ne daj mu da svira Rusiju, molim te, zato što ja tu izvlačim dinamiku odavde i oni ne mogu da spavaju. To mi je bio dodir sa tom Rusijom. Imao sam strašnu želju da je vidim, da je osetim. Ispunila mi se želja i to će biti za mene do kraja života nezaboravno. Moj kolega, koga nažalost nema, on je pre godinu dve dana otišao, jedna veoma umetnička duša. Ja sam to prepoznao. Ja sam harmonikaš, on je harmonikaš, mi ne sviramo gajde, sviramo to. Ali mi smo imali neki senzibilitet, ja sam njega prepoznao, on je mene prepoznao
jedna divna duša, od njega sam dobio dosta tih originalnih nota ruskih, prelepi koji stoje ponosno kod mene u vitrini i on nekako uredi i ja odem tamo. Tamo je bila ova firma tada Progres i njega su finansirali jer on je bio sirotinja tamo, nije imao razumevanje oca koji nije želeo to i tako dalje i da ne dužim. I onda on mene odvede u ambasadu njihovu, tamo se nešto odigravalo. Mislim da je on izdao CD i da sam ja tu pored njega trebao nešto da sviram. I stajao je sa strane čovjek uz vrat, naslonjen i slušao. Znao je on da će on mene dovesti i on mu je pričao bajke o meni. I on je tamo magistrirao s oproštenjem sa Ljubišom Pavkovićem. Krenuo od mene i pisao tamo i magistrirao. Tamo to nije sramota. Ovdje ako kažete kod nas, to bi imalo sasvim drugu dimenziju, jer mi... Malo bi krenule neke priče. Mi znamo više od drugih i tako. Aha. Ako iko zna više od Rusa, ne zna niko. Jer način na koji se oni bave, kako su oni narodnu muziku digli, oni su je digli na akademski nivo, sedne dete od 7-8 godina i odsvira neku pesmičicu, tako rusku ili ukrajinsku, sve jedno. Odsvira i odmah posle toga 7-8 varijacija. Odmah sad već počinje da se širi mozak. Mi ovde imamo strahovito mogućnosti, jer ovde ima mnogo stilova na Balkanu, kod nas, čak mnogo veće mogućnosti nego oni. I tvrdim da bi mi sa jednim onakvim radom apsolutno njih prestigli. U čemu? Pa zato što je kod nas svirati Kosmet jedno, Vojvodina drugo, istočna Srbija ima svoje... Naravno, i kod nas su neparni ritmovi. Apsolutno. 5, 7, 9, tako? Apsolutno, dole jug. Koji su netipični, to je to. Apsolutno, to njih i jako interesuje. Oni to nemaju, oni se tu kače, pa broje, pa to njih izgleda naj... Ali Ljubo, ne zaboravi, oni su to radili generacijama, je tako? Sad si pomenuo, malo dete. I oni ga već brifuju i usmeravaju. Apsolutno. I zato su i dosegli taj akademski nivo. Pa tako su i u književnosti. Kako ne? Zato smo svi odrastali na klasicima ruske književnosti i tako dalje. Oni su to tačno, kod njih je to tako studiozno rađeno od najmanjih nogu. I onda mi je tako teško, a milo mi je, ja sam gledao koncert jednog strašnog soliste koje je doputovao Aleksandar Skljarov. On je doputovao 1500 km, ko zna. I kako je doputovao, on je uzao harmoniku, on je svirao bajan. Bajan je ona sa dugmićima, prilagođena njemu. To je bajan, ruski. On je svirao tako, mene je strašno, sećam se, peta bolela. Ja sam rekao, Bojane, ne mogu ja da idem, ja ovako da slušam muziku. Kaže, propustit ćete nešto što niste, on me molio, neću oči i odvede me. Ubio bi se da nisam to slušao. Čovjek nije svirao, on je pravio tonove. On je pravio muziku. Nije dovoljno samo svirati. I od njega je sigurno tamo 5 miliona koliko ih ima brže, ili šta znam, mlađe, što je prirodno. Ovi mlađi sviraju brže. Ali on kreira nešto novo. Ali da li je to suština, da li je to suština muzike, on je napravio poeziju od toga što je svirao, ja sam to prepoznao, izašao sam bez teksta. Tu je bio Friedrich Lips, počeo sam u ćošku i pitao on mene, Bojan, koga mi je strašno žao, jedan izuzetan kapacitet koji ovdje nije mogao da se snađe, jer tu muziku i taj prilaz njegov ne bi bio razumljiv u Srbiji. Ne. Jednostavno, mi nemamo tu vrstu te prefinjenosti, moram da priznam. Imamo privatno, ali nemamo je na milion, možda dvojica ako nešto odsviraju.
Da prepoznamo taj rafinman. Ma kako, kako ne. I on je pitao mene ovako, kako vi, kaže, dobijate taj ton? A ja sam svirao jednu pesmu, jednu divnu pesmu makedonsku, Aber dojde donke, koja se tada nije znala. Prvi je pevao Kiril Mančevski kad sam ja plakao u Skoplju, kad sam čuo to. Bukvalno mi suze natera noći. I onda sam ja to odsvirao onako isto kako je on pevao, što je najteže. Ne ovo i sve snage, brzina, levo, desno, ne. Nego je ovo najteže. Ton, da ton priča priču, da se tu stvara muzika. Ali koji će procenat to razumeti, opet govorim ovde. I on mene pita, kako ste vi, kaže, kako vi proizvodite ton? Kako proizvodite ton? I to mi najteže pitanje bilo, nisam znao šta da radim. Kako vi proizvodite ton? Ja sad treba da mu kažem, pa nemam pojma, proizvodim. Sad nešto moram da mu odgovorim. Rekao, Bojane, pomaži. Tako sam mu rekao. Pomaži. I onda mu je on rekao da ja imam najtotalniji, apsolutni sluh, ali ne onaj samo CGC, nego ja sam jednog violistu u orkestru uhvatio, to je sad, nije moja zasluga, to je Božji dar i tako dalje. Ajde. I to mi je mnogo pomoglo, strašno mi je pomoglo to, ali moram da priznam da je u kasnijoj fazi opteretilo i nervni sistem i kad mi neko svira bez veze, onda mi dođe da ga bijem. I čovek me je pitao, ovaj mu je objasnio Bojan, kaže, neverovatno, kaže, da on drži, naša harmonika je, recimo, 13.700, znate vi šta je držati pod, ne samo ja, bilo ko, pod ovim uglom ovako. Samo pojasni gledalcima, oko 14 kilograma teška. Da. I sada to ide kao lenjir, nigde da ne mrdne. Da se dobije neki ton, otkud ja znam. Ja ga čujem, ja znam šta je to meni, ali nisam znao da će onda mi postaviti takvo pitanje, ne pada mi na pamet. I na kraju kad je rekao, mi to nemamo na Ruskoj akademiji, meni došlo da se ubijem. Pa koja sam ja rekao akademija, jer kod nas nema, bila me i sramota. Šta da mu kaže? Ti si pogledao u nebo, ti si pogledao, on je pitao, otprilike, parafraziram, odakle vam taj ton, a ti si pogledao u nebo i... I ja sam mi rekao, Bojane, prevodi. I sad, šta ja sad njemu da kažem, ovde prvi razred te škole SEM Radio Beograda koji je bio Akademija narodne muzike, gde se... Samo je falio pečat, da udari neko pečat i da kaže, evo ovako se svira, ovako se peva. Ovako se peva Vranje, ovako se peva centralna Srbija i onda ko je iz Vranja, taj će da peva Vranje. A neće da dođe sad ovaj iz Bosne da peva Vranje i ovaj da peva Zone Zamfirovo ili obrano, a danas se to dešava u izobilju, to je cirkus. Eto, tu sam doživio nešto najlepše na svetu, kaže, neverovatno, i ostala mi je to trajna uspomena, ali je to čovek klasičar. Šta, čime se on bavi? Pa on je učio ton ceo život. Ljubo, meni je pokojna Lidija Habić pričala sa kojim se strahopoštovanjem u tom muzičkom svetu, kaže, kad se prolazilo pored Radio Beograda kao pored hrama, hrama kulture, hrama umetnosti se prolazilo i intencija i želja svakog od, malo pre pomenu smo i pokojnog Tomu i Cuneta, svi su oni imali, koji su danas naravno klasici već i ono što nazivamo, jer čim neke pesme uđu u narod, čim ih narod oživi, već su one negde osvećene, negde su ušle u srca ljudi, u venski sistem i tako dalje. I to je interesantno. To je interesantno. Ja sam počeo karijeru u parku na Kalemegdanu, slučajno, sticam okolnosti. Moj otac bio očajan, kaže, pa zar ćeš ti da budeš kafanski svirač u ono vreme? On ne zna, recimo, da je... Otac Ličanin, majka Makedonke, je li tako? Rođena u Makedoniji, mislim, mama. Da.
a ovde su živeli i ceo život i sad on tera, on, tako je to krenulo, on ne zna, ja sam krenuo od beka. U beku mi radila devojka, ja se zaljubio, tamo društvo bilo, ja je zavoleo, ovo ono, i idemo mi uzbrdo gde ide tramvaj. Ovo, blizu, park. Da bome, idemo do parka, prva stanica, ulazim u park, sviram, tu se ceo Beograd skuplja, ne samo zbog mene, skuplja se uopšte što je bila divna bašta i što je epicentar Beograda, što je to, izlazi na Kalemegdan. I onda među njima dolazi i Jašarević, dolazi i Boki, dolazi i pokojni Žarko. Slušali su me svi, a ja onako na mlazni pogon, bio sam ovako... tu ima jedna anegdota za ovog mog prijatelja koji je otišao pre dva dana, Dobrivoja Topalovića, da je bio jezivo duhovit. Ako mogu da kažem... Kako ne, samo iz... Kaže on meni... Čak iz pijeteta prema Dobrivoju. Neverovatno duhovit. On kaže, on je služio u Rijeci, on i kanarinac, a Tomica Milić, odličan harmonikaš, i ja smo služili negde tamo u Istri. Ovi imali burek sa mesom, sa ovim, sa onim, sa onim, i imali salamu jednom nedeljno. Oni imali parkijet, imali beton, kad dune ono odu i prozori ode sve, ali dobro, ništa. I sad dođe takmičenje, mi na Rijeku, 7.000 ljudi. To neki centar bio, ne znam koja oblast. Njima glavni general, nama major. To sve govori koji je status. I mi odemo, izbrišemo to sve. A on imao neku harmoničicu malu. Mislim da je bila peta vojno-pomorska oblast. Je li tako bio se? Pošto sam ja služio u tim. Gomila narodna trsatu gore. I on imao onu malu harmoničicu i kaže, ja čujem i sklonim se, ja kažem, malo sa strane. Odem ja, pobegnem sa strane i ja procenim da ove dugačke veze nema. To sam ja. Ili tako nešto, da, to je slab nešto. On to procedi tako. I prođe izvesno vreme, koliko je prošla godina, ja treba, kaže, dođem do radija, kaže. A on je inače bio strahovit remarš. Strahovit, prosto nevjerovatno. Prešao je kritičnu liniju, Bog da mu dušu prosti, kritičnu liniju, crvenu liniju, to nije trema, to je trema koja potpuno parališe skroz. Tu treba menjati profesiju odmah. Međutim, kako vam to izraža? I sad on treba da dođe u studio 6. Ulazim ja, kaže, tamo. Meni noge, kaže, ocekle mi se noge. Onaj dugački stoji i njih dva iz, kaže, okolo. Ja se izgubio, pa je li to ona iz vojske? Tako da smo se iskidali od smeha. Nešto sam teo i pre toga da tu tema, ali dobro, eto, to je otprilike... Nema veze, znači, ono što je... Da, za Cuneta i za Tom. Tako je. I tada su bile najpopularnije pesme, tada upravo počinje Toma. Odlazi, znači, 69. sam ja došao iz vojske i odmah, 69. sam svirao, 70. sam već krajem godine primljeno radio. Dve stanice do radija, sve tu u tom krugu. I to se tada pevalo, nikom na pamet nije bilo da njega pusti da on snimi trajni snimak. To da snimi. To neka Španija, Grčka, ovo ono, kakvi to. Sedeli Đoka Karaklajić i Bora Ilić u ono vreme. Ma de to? Ja sam išao da molim 3 meseca da mi treba gitara 81. godine. Molim vas, rekao, Boro, dobar dan, dajte mi gitaru. Ako si došao zbog gitare, idi kući odmah, ljubiš. Ja odem, ja dođem sutra, dobar dan, morao sam svaki dan da idem da mu se javljam. Ja dođem, Boro, šta ćemo sa gitarom? Odmah ideš kući. I tako, teralo, dok se ja nisam setio, otkud znam kako. Po Bogu, rekao Boro, pa i Branko Belobrk ima gitaru. A Branko stariji od mene, on pripada Carevčevo vremena. A on tu napravi ovako malo, stane malo pa kaže, vidiš bogati, tako je govorio, vidiš bogati, kaže. I tu ja dobijem gitaru, ne mogu više da se prate makedonske, menja se vreme.
dođu Makedonci da pevaju, kako će sad ovi da prate sa violama? Ovako da rade rukama, ispaši im gudalo. Znači, menja se, nešto se menja. Moram da imam i neku udaraljku, nešto. To je bilo teško. Tako da, Toma nije imao šanse nikakve. Cune je pričao da je pevo. On je bio genijalac po svim pitanjima. Pričao je da je pevo, međutim, Carevac, to sam ja čuo... Da je pocepan glas imao. Ne, Carevac nije volio tu njegovu improvizaciju. Jer on je bio nemiran. On šta god počne, on odmah nešto tu doda i imao je jednu lagu koju je išao, recimo, šta znam, do C2, recimo muzički, i onda tu od C2, bio je mlađi, tada je to išlo gore, od C2 onda on naglo prelazi u falset. Naglo ide u falset, eto je ovog nerviralo. Carec. Da, da. I kaže, ne peva se tako i tako da... Kriterijumi su bili užasni, ali kako sad objasniti posle toliko godina da se sad pevaju sve te Tomine pesme, ona emisija koja ide stalno, tu gde sam ja svirao u Skadarli, u Dva Jelena, divna emisija. To je režirao Vlada Momčilović, čini mi se. Ali potpuno spontano. Ovaj došao, kaže, Ljubo, daj mi G-mol. Ništa mi to nismo. Da je bilo za stolovima i glumaca i... Došli su razgore i malo su i popili i napravili su atmosferu, ono, posle predstave, da se malo opuste. I možda je to i najlepša živa emisija koja je napravila. Jeste. Jedna od lepših sigurno. Predivna emisija. A kako, Ljubo, tumačiš malo pre što smo se uključili u program, pričali smo malo, ti si rođen u Beogradu, ceo život si sa harmonikom, ne znam tačno za Kemiša, Mirka Kodića i tako dalje, ali postoji jaka ta kraljevačka škola. Tu su Miša Mijetović, Vlada Panović, Sofra, da ne ogrešim dušu, da se ne setim nekom. Ovi su se izgleda zakleli da sruše sve. Dok su, da ne budem pogrešno shvaćen, nisam ni ja rođen na Terazijama. Ja sam rođen na Banovom brdu, gde su bile drvene bandere. Ali dobro, 5-6 km od centra. Znači, ne možemo svi da budemo rođeni u epicentru grada. Ali dok su urednici, pravi urednici, je urednik bio jedno vreme Maksa Popov, bio Duško Radetić, su ljudi koji su bili umetnici koji su, tu nije moglo da prođe ništa. Institucije bili. Kako ne? Ostavili za sobom sve. Dok su oni bili tu i dok su ovi iz Kraljeva ili nekog drugog grada, aj neću sad da me, ako me pojure, nek me pojure samo ovi iz Kraljeva. Aha. Ako počne svakom gradu da objašnjavam, gotov sam. Umeđu vremenu, i Tozovac je tu, i Lepa je blizu, i Snežana Đurišić, sve to odande tamo. Dok su oni odande dolazili i molili da, ne molili, nego čekali priliku da otpevaju probni snimak, mnogi od njih nisu ni pevali. Neću da kažem sad ko, od ovih nekoliko nisu imali trajne snimke, jer u to vreme to nisu bili uslovi. Nema se pevati u dva glasa trajni snimak. Nego te polože onako, kako se kaže, sportski na plečke i sad ti izvoli pa pevaj sam sa sobom da mi vidimo ko si, šta si, rubato. To je bilo. Znači, nije moglo u to vreme. Ovi su sad, u ovo vreme sad, pa oni sad žare i pale. Ovako kako je shvatanje njihovo, oni su dobri svirači. Oni u ono vreme ne bi mogli biti u Radio Beogradu. Nek se ljute koliko god hoće. Ja stojim iza toga. Jer ja znam
da je ono bila škola, da tu nije moglo da se na jednom tonu prikači još 5-6 nekih ukrasa, ko zna kakvih raznih. Postojalo se tačno kako se sviralo, to je škola narodne muzike, to je postavljeno tako, a ovi sad u ovom vremenu rade to što rade, dube na glavu. Ljubo, idemo na kratak EPP i vraćamo se ponovo u finiš emisije. Nova ponuda na našem tržištu. Zahvaljujući posebnoj tehnologiji Nemačke industrije za reciklažu plastike, dobili smo reciklirani granulat koji je uz dodatke posebnih aditiva po svojim osobinama, a posebno po elastičnosti proizvoda ravan po kvalitetu regularnoj sirovini za proizvodnju gajbica. Proizvodi se rade sa dodatkom UV stabilizatora sa garancijom izdržljivosti od -40 do +40 stepeni. Vodeći računa pre svega o kvalitetu, a potom i ceni, zbog ugovorenih količina sirovine, u mogućnosti smo da vam damo ekstra ponudu od 60, 65 i 70 dinara po gajbici, bez PDV-a, sa sertifikatom o ispravnosti proizvoda koji se koriste u ljudskoj upotrebi. Prevoz do kupca za količine veće od 4000 komada je besplatan, kao i vaš logo. Moguće je odloženo plaćanje uz beskamatno kreditiranje kupca, uz garantovane cene i bez ikakvih kamata i troškova. Po vašem zahtevu, kao i do sada, proizvodimo gajbice od regularne sirovine u svim bojama, a cenu ćemo utvrđivati u zavisnosti od cene granulata pri ugovaranju kupovine. Preduzeće za proizvodnju i promet plastične ambalaže Kruševac. Večernje novosti, novosti online, radio novosti, samo provereno. Ako želiš najbolju televiziju, najbrži internet i besplatan fiksni sa celim svetom, izaberi top paket Orion Telekom. Prodavnica Metalac Market u Pančevu u ulici Petra Aračića 5. Još bolji izbor proizvoda za kuću. Češki servisi, Luminark, Sigma, Bela tehnika i mali kućni aparati. Šporeti na čvrsto gorivo, televizori, sudopere, bojleri, beauty care program i naravno posuđe Metalac. Odloženo plaćanje čekovima do 7 mesečnih rata bez kamate, plaćanje uz administrativnu zabranu i kredite banaka. Redovni mesečni popusti na delu asortimana i do 30%. Novi prostor, nova lokacija i još bolja ponuda. Zato pravac Metalac. Petra Aračića 5, Pančevo. Poštovani gledalci, ulazimo u sam finiš emisije Lice nacije u 12. Ljubiša, pa maestro Ljubiša Pavković, moj i vaš gost. Ljubo, još je mnogo pitanja ostalo, imamo još zaista malo vremena. Jedan dobar deo života si posvetio i pedagoškom radu. I ajde, neka keč bude, to sam želeo na samom početku da te pitam, klavijatura ili dugmetera? Kakva je, odgovor je jasan. Ili što bi rekli ovi sa estrade, ljute, kaže pasuljeru, kaže svira pasuljeru. Pa dobro, to se mi... Naravno, pežurativ je, ali... Mi na ovim prostorima znamo sve da izmislimo. Tako je. Istu tu pasuljeru sviraju i Rusi, i Nemci, i Skandinavci, i Francuzi, i oni imaju sa dugmićima sve to prilagođenu njihovoj muzici, sa plićim tastaturama, sa ovim, sa onim. Znači, postoje harmonike i ovakve i onakve. Konkretno, dugmetar, kako se ovde svojata i zove, je apsolutno tehnički lakši instrument od klavirske. I sad će neko da kaže šta onaj priča. Onaj priča to što priča i to je gotovo, zato što je hromatski instrument, zato što ovde gde mi, evo, bukvalno ovako, gde mi imamo dve oktave, pardon, gde oni imaju dve oktave, mi imamo jednu oktavu. Pa teraj dole, mi dve, pa znate vi koja je to prednost? Drugo, mi mora se pentramo, aj sad, narodskim rečnikom, na crne dirke, oni imaju ni ravninu. Ravninu. Imaju i oni sigurno nekih poteškoća, možda smo mi negde pogodniji da sviramo jug, ovo, ono, levo, ali govorim o instrumentu, kao instrumentu dugmetara je najsavršeniji instrument, jer nema problema. Što ne znači da ovi
da je sramota kako neko... Nema tehničkih problema. Vi možete da uzmete Benny Goodmana i da mu kažete sviraj mi iz Gizdura, uzmite pokojnog Boki, ajde. Nek svira u Gizduru. On kreni i kaže, užasno težak tonalitet. Znači, svaki instrument ima, čini mi se da je taj tonalitet, svaki instrument ima svoje neke teškoće, kod njih ovi krenu odavde, tu im je isto, ovde isto, ovde isto, pa izvinite, pa to je valjda dovoljno. Što ne znači da je to dovoljno. Sad ovaj ako zna da svira, ako ne zna da svira, to je druga priča. Kod Jošarević je Šišić bio prva violina. Skačem sa teme na temu. Je li tako Šile? Pa ovako. Šile je bio genije. Jednostavno, on je rođen samo da se otvori zavesa ovako, da se otvori i da ga neko gurne napred, jer on je imao takvu brzinu. On je rođen sa brzinom da juri ispod 10 sekunde na 100 metra odmah, kao ovaj što je jurio, što je bio svetski prvak. On je imao taj strašan drive, kako mi volimo da kažemo, strašan izraz, ali nije on bio prva violina, Batarade je bio... Da, da, da. Taj, dobro, nema veze. Ali Batarade je bio muzičar, violinist koji je imao širi opsek, koji je imao šire znanje, a ovo je bio solista kakav se ne rađa. Ovo je mogao da svira. Novine u Americi su pisale Čudo sa Balkana. New York Times, to je meni Boki pričao, kaže ovolike novine. Čudo sa Balkana, pitali ga intervju. Kad je svirao violinu iza leđa. Gde ste vi, kaže, završili, kaže, gde ste završili muzičku akademiju, ovaj nema adresu u opštetu na Banovom brdu, gde je bio, nema ni ulice, ni broja, nema ništa. Znao not. Napredovo je, čito je, po neku je preskako. Po neku je preskako. I svirao je violinu iz B dura, što je totalno... Apsolutno nenormalno. Ja izlazim, svirali smo, sećam se, Vuk Karadžić, ne znam kojom prigodom, orkestar, i izlazimo i ja čujem čoveka svira trubu nenormalno. Nenormalno svira trubu. Rekao, ja idem, to je bila ona pivara, gradska pivara. Tamo, da, da, da. Idem da vidim ko je ovaj divljak, ovo nisam u životu čuo. Moram tako da se izrazim. Ja dođem, ono Šile svira, imao pick-up neki, namontirao ono truba. Truba, on je tako, a to je sa pick-upom. Inače, on je snimio njegovu kompoziciju Vihor u B-duru. Znači, to su tonaliteti duvački. I ovi kad su čuli džez orkestra, ovi otili i krstili se svi. Kaže, ovo nije normalno. I on je u stvari bio svirač koji se rodi u 100 godina. Ali solista. Ako počne orkestar, bolje da on ima godišnji odmor, jer on svira na ovoliko gudala, on na ovo što uradi, to je njemu geneza. Ovo je mora da razmaše. E sad, postoji srpska pesma koja mora da ide ovako, pa da bi se dobio ton. Sve on ima tu raskupusa do kraja, tako da je on bio užasan tip. Za sam kraj, Ljubo. Miodrag Todorović Krnjevac, jedan od plodnih naših autora. Ja ih izvukuh ovde nekolicinu malo pre ulaska u studio. Naravno, tu su Obrem Pijaović, Dragiša Nedović, Jordan Nikolić, Krnjevac. Sad govorimo o autorima koji su negde obeležili neku epohu. Naravno, i mnogi drugi, izvinjava se ovom prilikom što sam pomenuo samo neke. Krnjevac imao velikog udela u tvom životnom pozivu i životnoj ljubavi. Naime, on je tvojom ocu rekao, kupi malom harmoniku, može od njega da bude nešto. Malo pre dugujem, ako smem. Kako je, samo izvod. Te reči, pedagogija. Dođe čovek, mlad, otvori kofer, ja vidim dugmetar. Ja nemam pojma. Mogu ovu stranu, ovu polovinu da sviram, rekao, ja rekao, mogu sve da ti pokažem, rekao, ali prstorad ne znam, stvarno ne znam, ne sviram to.
odakle si iz Zaječara? Znaš note, znam. Odsvira mi nešto, on odsvira. Levo, da... Sve mogu da ti napišem, da ti objasnim, ali da ti prstored, ne, to ću ja. Ja ga pripremao dve godine, on ode u Soko Banju, tada je to nešto vredelo, pobedi i dobije Ganc novu harmoniku od Guerinija koja je koštala ko zna koliko. Dođe drugi, sad čuo drugi, doveo da... Ne pitam pošto. Čekaj, stani. To je njemu brat, valjda. Dovodi brata, počni. Ja već imam iskustva. I ovaj dugmetar. Ja nemam pojma. Opet ja istu priču, sve levo. Ja ga pripremim, on ode, pobedi. Tako da se... Dođe mi Danac. Stipendirala ga Danska ambasada. Izabere mene. Dolazi od dve godine kod mene, ja ga pripremim. Sve živo ima neku harmoniku na sprat, pojma, nemam, nisam se sastavio uopšte, ali samo note i ono. I onda ga dovedem u orkestar. Rekao, ovaj čovjek je dugo živeo, rekao, u Danskoj, rekao, i zaboravio je srpski, rekao, inače iz Lapova. Ja slažem sve živo tamo. I ovih sad gledaju i ovaj počeo svira kolo. Kaže, pa on dobro svira. Je stvarno iz Lapova. Ma kakva Lapova, da, ja izmislio. Ne, naravno, nego ovi iz orkestra kao stvarno iz Lapova, da, ne zaboravio. Ne, ovi ubeđeni da je iz Lapova. Znaš, pošto se ga namontirao sve to da uradi. I čovjek kad je odsvirao i kad se sve završi, rekao, ovo je Danac, rekao, dolazi dve godine kod mene, prolazi kroz smetove, tada su snegovi bili veliki, ovo da, padali. Eto, imao sam i taj cirkus. Posle su me jurili, pola Srbije me zvalo da ih učim dugmetaru, a ja ne znam. Šta bi bilo da se... Simo, još nešto da kažeš? Ne, za Krnjevce. Da. Si razmišljao nekad, svi smo sloni introspekcije, ono, da u nekim trenucima osame rešavamo neke naše unutrašnje sukobe, dileme. Kaže, to je svojstveno samo pametnim ljudima. Da Krnjevac nije izvršio pritisak na tvojeg oca. Da je tvoj put krenuo nekim drugim pravcem. Koji bi to pravac bio? A da nije harmonika, da nije muzika. Jesi nekada razmišljao o tome? Jesam i došao sam do zaključka da ja drugo ništa i ne bi znao. Imam utisak dobro, aj sad. Sve može da se uči, nauči, ali do te mere je bilo prenaglašeno. Ja sam još bio dete, šta to, 52. treća godina na Banovom Brdu. On je imao učenike, puno dvorište, ja išao samo čačko, pipko, smeto im okolo, naokolo, udaro po dugmićima. On kaže, uzmi mu, kaže, Bogdane harmoniku, možda nešto i bude od njega. I moj otac ode u muzički magazin od tada, valjda nije bilo dugmetara, i kupi klavirsku, šta, sad on zna šta se ova razlikuje od ove, kupi tu. I ta klavirska je zapravo odrednica. Da, bome. Celoživotna. On to lepo kupi i ono što je najdraže za kraj, mi imamo probu, valjda 70. godina, odmah čim sam došao u orkestar, u Lola Ribar su bile probe i otvara vrata, ulazi Toma Zdravković i za njim ulazi Čekamija, Mija Krnjevac. Ima belo odelo, on je bio ono kao Claire Gable u ono vreme, frizura, sve levo desno. I bio gospodin. Neka je rođen u selu, bio gospodin čovjek. Ostavi ovom narodu, on je dobrotvor, on je sve. Ko zna šta bi svirali da njega nije bilo? Hiljade dela. Neverovatan čovjek. Tako je. I on kad je mene video kod vrata odmah kako je ušao, sjećam se tog pogleda, mnogo mu je bilo milo, meni da ne pričam, mnogo mu je bilo milo što sam ja tu završio. Jer dalje od toga, od Narodnog orkestra, tada u to vreme od Radio Beograda nije bilo. Nismo dotakli ljubav na seoski način, muzikanti. Dobro, to ću kratko da kažem. Tu sam lepi zvučni Cane koji je fini za dame, tu sam ja svirao. Ljubav na seoski način je bila možda i najlepša serija meni bar, i ne meni, i mnogima. To je taj neki zdrav seoski humor po poljanama, po livadama, čkalja,
ponavljanje. Ja sam, za mene je to bio sve doživlje 70. godina. 71. čini mi se. Ili 71. To su te dve serije koje sam svirao, koje su bile najpopularnije. Toga se sećam. Ljubo, hvala na gostovanju. Hvala i tebi. Ljubiša Pavković, maestro Ljubiša Pavković, bio je moj i vaš današnji gost. Gledat ćete nas i u repriznom terminu, uveren sam u to. Naravno, tokom današnjeg dana na više od 80 lokalnih medija širom Srbije, a ja vam do gledanja za 7 dana želim prijatno i ugodno ovo nedeljno popodne.